Sada još jedan prilog o toplom vremenu i visokim temperaturama koji mnogi rekreativci i profesionalni sportisti koriste da vežbaju po parkovima i šetalištima. Posebno su popularne teretane na otvorenom, gde trenira isključivo mlađa populacija. Veoma toplo vreme za ovo doba godine, pored vegetacije, pokrenulo je i ljubitelje sportskih aktivnosti da potrče ili prošetaju, tako da je u parkovima kao i na drugim destinacijama primetan sve veći broj građana kojima je stalo do sopstvenog zdravlja. Ova šetnja je počela prilike s ovim lepim vremenom, prolećnim vremenom i to radimo svako jutro, znači pola devet, 15:00 do 9:00, neku našu ustavljenu rutu 4-5 km i ako svež je vazduh, lepo je vreme, nema gužve, sasvim korektno. Ja u zadnji dve godine, da li zima, da li leto, rekreativno uvek se bavim nekim sportom, najviše plivanjem, sad idem, znači se zagrejem, jedan krug trčeći, hodajući i pravac bazen. Struka savjetuje da se tokom toplih prolećnih dana građani fizičkom aktivnošću bave postepeno, bez naglih promjena u ritmu ili dužini predviđenog puta. Starijim građanima preporučuje se da šetnju ili lagano trčanje obavljaju jutarnjim satima kada su temperature niže. Pojavom lepog vremena teretane na otvorenom sve su popularnije, pogotovo među mlađom populacijom. Sve više i više dece srednjoškolskog uzrasta koristi te teretane na otvorenom. Tu se nekako deca pronalaze, tu se lepo druže i drago mi je da se okupljaju iz tog razloga sporta na tim mestima. Da nije to vandalizam, da nije to uništavanje tih prelepih terena u koje neko opet uložio je neka sredstva, da ih ta deca ih nekako tim vežbanjem i sačuvaju. Lepom vremenu najviše su se obradovala deca, ali njima ne treba ništa sprečavati, pogotovo u vezi sa sportom, već ih naprotiv pustiti da se igraju koliko god ona to budu želela.